I dragi gledaci, dobar dan i dobrodošli u prvi ovogodišnji petak i prvu ovogodišnju centralnu temu. Pre svega, srećna vam nova godina, da vam bude na svim poljima uspešnija od prethodne. No, i čestitali smo se, jel tako? Ovaj period kada dočekamo novu godinu, a ispratili smo već staru, je vreme kada ljudi, osim što presabiraju koliko su para više nego što bi trebalo potrošili tokom praznika, sabiraju i neke utiske. Pa ćemo i mi tako u ovoj prvoj centralnoj temi ove godine malo sabrati utiske. Ja se nadam da vam je na privatnom planu prošla godina bila dobra i da kada podvučete crtu da ste svi presrećni zbog toga i da se radujete novim uspesima u ovoj godini. No, kakva je bila na javnoj sceni, pričat ćemo sa mojim gostima. Vi ćete lepo sada, ako i ne znate, ako ste ponešto zaboravili, podsjetiti se, mi ćemo da vam pokažemo sve šta se desilo prethodne godine, pa sami odlučite da li vam je 2017. bila, što se javne scene tiče, pozitivna ili negativna. Za početak, kao što ste navikli, gledamo prilog naše drage koleginice Lare Golubović, koji nas uvodi u temu. Godina zvezda. Za nama je ostala još jedna godina prepuna skandala, razvoda, svađa, rijalitija, preljuba, dakle svega onoga što smo manje više videli. Ali nije da se 2017. nije potrudila da nam donese i neke specifičnosti, kao što je na primer prva rijaliti trudnoća ili prvi prenos sahrane jednog od Karića. A i jedan rijaliti junak, Donald Trump, stupio je na dužnost predsednika Sjedinjenih Američkih Država. Prethodna godina za mnogi od nas bila je turbulentna, velikodušna u obećanjima, a škrta u ispunjenjima. Ali čini se da su javne ličnosti i na domaćoj i na svetskoj sceni, za razliku od političara, ispunile i više nego što su obećale. Naslušali smo se svakakvih uvreda, ali i ispovesti. A što se profesionalnog učinka tiče, bilo je tu i hitova, kako muzičkih, tako i televizijskih, a u čemu su prednjačile emisije poput Zvezda Granda i serije kao što su Ubice mog oca i Senke nad Balkanom. Iako se već godinama govori da su političari postali veće zvezde od pevača i glumaca, čini se da se u godini za nama nisu uspele da nadmaše zabavljače i umetnike. Ipak mora da se zna ko je bio prvi. Mora da se zna ko je bio prvi, ali mora i sve da se zna. E, da bi se sve znalo, tu su naravno predstavnici sedme sile koji su sve ovo što ste sada čuli ispratili, jel, kako dolikuje tim događajima. I sada su tu sa mnom da malo rekapituliramo, da se podsjetimo na tu 2017. koja nije toliko daleko iza nas, ali čini se da je od nekih od ovih događaja zaista prošla čitava večnost. Valjda zato što smo svakodnevno zatrpani gomilom informacija. No, oni su tu uvek da vam odrede, da vam razdvoje žito od kukulja i da kažu šta je bitno, a šta nebitno. I moje veliko zadovoljstvo je prvo da predstavim svoju dragu koleginicu, nekoga kome je danas rođendan i koji je uprkos tome došao da bude ovde sa nama u studiju, Marija Dejanović, novinarka Dnevnog lista Kurir. Maro, srećan ti rođendan prvo. Hvala. I srećna ti nova godina. Hvala, također, hvala ti tebi srećan nova godina, novogodišnji božićni praznici i da budeš uvek tako uspešan i da ti emisija bude gledana kao i do sad. Pričaj. Mislim da gledanija ne može biti. Još, daj. Kaži mi si ti dobro, jesi se odmorila od praznika, ovih je se prostavila lepo. Pa... Nije bilo mnogo odmora. Novinar ne može da odmara. Dobro, kad smo već kod toga da novinari ne mogu da odmaraju, on je takođe jedan od već deceniju i više unazad, jedan od najuspešnijih naših novinara. On je moj dragi kolega i današnji gost, novinar Dnevnog lista Alo, Danijel Rakočić. Danijele, dobro mi došao. Gorane, hvala ti, mesto ja tebe da pohvalim, ti si odmah mene, tako u startu sad mi je malo neprijatno. Ja sam dobar domaćin. Hvala ti puno, hvala ti na pozivu, drago mi je što sam tvoj gost danas. Marija, srećan ti rođendan. Hvala. Neću reći da se udaš ove godine, ali... Nema potrebe, što da žuriš? Ali kako je strada krenula, možda ne bi ni trebalo da razmišljaš o braku. A možda možeš ko Nataša da probaš više puta, bekvalac, pa da znaš ono dok ne nađeš... Pa ko se upeca? Znaš, šta znaš? Da li ti više misliš... Dobro, šta ti misliš u stvari? Da li su upravo ove što se čuvaju tolike godine ili Nata koja svaki put pogreši, prizna da je pogrešila, ustane, ide dalje? Pa ja sam uvek za to da ako ti postane loše u braku, naravno treba i da ga okončaš. Ali mislim da je Nataša i više nego preterala. Stručak u okončavanju brakova. Idemo svi kod Nataša na časove. Trebalo bi. Ajde ovako, da počnemo razgovor sa tom
tematikom negde. Videli smo ovde negde, Lara je samo nas negde uvela okvirno u ovu priču. Pa ja bih prvo vas da pitam. Evo, Daniele, možeš i ti da kažeš za početak. Koji je događaj po tebi obeležio? Kad ti kažem 2017, šta ti prvo pada na pamet? Pa neka to bude Nataša Bekvalac svakako, samo što ja nemam taj stav da je ona uradila nešto negativno. Mislim da je žena... Da mislim da je negativno? Žena... Svi znamo kako se postaje trudan, to nije ništa negativno, znam, jel? Ali, šta je negativno znam u tome? Znam koliko je Nataša doživela taj neki linč od strane, ne toliko medija, koliko strane ljudi koji su komentarisali negativno sam njen postupak ulazku u novi brak, razvod. Dobro, rekao bi čovjek posle ovoliko godina da je već navikla i oguglala. Mislim, nije da je prvi razvod. Ja mislim da niko nikada neće oguglati na priče drugih ljudi, na novinske naslove teme. Mislim da to stvarno moraš da budeš ono od kamena, bukvalno, da ne bi reagovao na takve stvari. Tu se slažem s tobom, samo bih rekao sledeću stvar. Ja imam utisak, moje, a vas dvoje me ispravite slobodno ako grešim, da je ovaj razvod njen prošao mnogo bezbolnije nego njen razvod sa Danilom Ikodinovićem. Mislim, ako ćemo o tome da pričamo, to je bilo godinu dana neprekidne pompe, pumpanja, te je ovo, te je prevarila, nije prevarila, te je on varao, te je bilo ovo, te je bilo ono. Znači, svega je bilo u tom trenutku. Da, znači kako u tom trenutku se desilo da on ima i tu saobraćajnu nesreću i cela ta, i on je s jedne strane, mislim, on je uspešan poznat, ona je uspešna i poznata, Luka nije. Što su ovi manje uspešni i poznati muzevi, manje i pompa. Pa slobodno mogu tako i da kažem. Mislim, Danilo u tom trenutku bio baš poznat. Nataša kao neko ko je uvek iza sebe, ispred sebe, ima tako taj odnos sa medijima, da želi nekako tu pažnju, da je mi svi volimo, pratimo. Tako da to je baš bilo ispraćeno što si rekao na pravi način i onako baš je bila velika pompa. Sad sa drugim i trećim brakom nije možda toliko bilo zanimljivo. Da, Nataša samim tim saznanjem da je u vezi sa Danilom Ikodinovićem, koji je tada bio uspešan sportista, da je ona tada već ono, ona je bila poznata pevačica, ali da je tom vezom ona... Postali su zlatni par, dobili su dobitnu kvalitet. Da, postali su zlatni par, njihova svadba se toliko propratila, brak, trudnoća, da se prvom čerkom. I naravno, Danilova nesreća, kasniji razvod. E sad, ovo, Natašin drugi razvod sa Ljubom je prošao, naravno, propraćen je, ali mnogo manje u odnosu na Danilova. Ali i venčanje je imalo manje pompe, negde prosto. Zato što se venčalo u stanu. Pa možda zato što je Ljuba dosta smireniji lik od Danila, ali ja moram da kažem, znači ja Nataši skidam kapu za frajere. Nataša je pevačica koja je imala najbolje muževe, Danilo Ikodinović, Ljuboj Jovanović, pa sad i ovaj Luka Lazokić, izvinite, koja pevačica šetala tako dobre frajere kao Nataša. Dobro, imala i momke pored muževa. Vlada Vuksanović, Kole. Kole, ko još? S kim još bio? Mislim, onako baš. Da, imala je ona dobre frajere, a dobro i ona je lepa. Pa mislim, prema svecu i tropar. Lepa, mlada, uspešna, da. Što ne bi imala. Ali definitivno je njen razvod, trudnoća i udaja, ajde, ona je ličnost koja je obeležila 2017. Po tebi je ona, jel? Ali ona onako, da. A gde tu svrstavate onda Anu i Rastu? Mesto broj dva. Pa dobro, mada mi se oni možda tu malo kolju sa Acom Lukasom. Zato što meni je cijela ta priča oko Ace Lukasa bila jako zanimljiva i potpuno mi je bila ono, od tog momenta kad smo saznali da se razvoja do trenutka kad on piše otvorena pisma, pa tu se pojavljaju nove ribe i sve se to dešava u roku od mjesec i pol dana gde je meni potpuno ono bio Hollywood varijanta. Malo pre baš gledam ove priloge. Dobro, to je zajedničko za recimo Acu, Jelenu Karleuš i Željka Mitrovića. Vole da pišu otvorena pisma. Tako bih ja rekao. Dobro, znaš što, meni je, s jedne strane mi je zanimljivo to, a mogu da kažem da bi možda i ja da sam Aca Lukas ili Jelena Karleuš radio nešto na taj način, zato što tim stavljaš tačku na sve ono što se oko tebe piše, radi. Ne kažem da je to pravi način... Stvarno misliš da se stavlja tačka na to? Ili samo još dodatno raspiruje, jer daješ još dodatno mesa, guraš, ubacuš drva u vatru koja već gori. Ti daješ mesa, ali isto samim tim kažeš sve ono što tebi leži na duši, samim tim kažeš... Bez toga da te neko cenzuriš i da ima neko pravo da interpretira tvoje reči. Upravo to. To da, tu se slažem. Šta si rekla ti, mesto broj dva, tu ti Ana i Rasta? Da, moram samo kažem za Acu Lukasa, mislim da je on preterao u svakom smislu. Mislim da je preterao, da ti ne treba da na društvenim mrežama pišeš s kim je tvoja žena u šemi, ako je u šemi. Znači, te neke stvari, odnosno taj neki prljav veš, ne treba da iznosi na društvenim mrežama. Okej, daj onda... Mislim da to nije džentlmenski? Nije džentlmenski, nije kavaljerski, ima dete sa njom i to žensko dete. Ja mislim da ako već hteo da iznese neke stvari u javnost, da je lepo trebao da izabere
novine sa kojima najbolje sarađuje, lepo daje intervju, jednom ono prvi i poslednji put i to je to, stavi tačku i to je to. Dobro, ali izvini, pitanje opet za tebe, od čega bi mi, to jest, ajde, ja sebe svrstavam u tu ekipu, iako ja više nisam toliko u žiži, u tom grotlu medijskom, od čega bi mi živjeli kad ne bi imali takve ljude poput Ace Lukasa. Mislim, kad bi se svi razvodili dostojanstveno, kada bi svi mirno se sporazumno i molili za svoju privatnost i mi to još i poštovali. Ne, to je bolje za njega, za nas svakako ne. Ali opet mi smo valjda toliko dobri novinari da možemo da malo iskopamo po njegovom životu, da ga malo pratimo, da... Što reći, nije u redu što vam je olakšao. Bilo bi bolje da vam je otežao. Ja sam bio na tom terenu nedelju dana posle priče o razvodu na Zlatiboru. Bio sam do 6 sati ujutru u njegovom nastupu gde smo mi prvi uslikali njega sa Branislavom Pašajlijom. Tada kad je bila tek aktuelna priča da on se razvodi, niko tada u tom trenutku nije ni znao da on ima devojku. Mi smo saznali, otišli smo, proveli večer, bukvalno ono, čekić radili, što bi mi žargonski rekli, i nahvatali ga tad sa tom devojkom. Tek je tad bila aktuelna ta priča da se oni razvoje, znači niko nije ni spomenuo da on ima novu devojku. A tad se već uveliko pisalo da njegova supruga ima aferu sa Markom Jarićem. Pa eto, to je bilo. I sad, i ovo moram da vas pitam. Živimo u vremenima kada smo stvarno zatrpani informacijama sa svih strana. Čini se da je nekada se dešavao jedan skandal godišnje i onda ono kao cele godine se priča o tome, pa se raspravlja, pa jesu, pa nisu. A danas u ovo doba kada se mnogo brže živi, u doba kada je internet i društvene mreže preuzela, kada je ta brzina preuzela, čini mi se da jednom nedeljno iskoči tako i da zapravo zaboravljamo mnogo brže što se dešava i da sve ima manji odjek nego što je ranije imalo. Naravno, ne znam da li ja, naravno, da li ja imam. Baš, da kažem, Lepa Brena je dala fenomenalan intervju za VIP magazin o poznatima koji izlazi uz dnevni list Alo, gde je rekla da se nekad znalo da se odvoji to žito od kukolja. I da njoj nedostaje to vreme i da je ona u to vreme mogla mnogo bolje da funkcioniše i mnogo bolje je imala bolji odnos sa medijima. Znači, jedan od njenih stvarno, po meni, najboljih intervjua koje je dala u poslednje vreme. I zaista mi se dopao način na koji ona rezonuje te stvari. I stvarno, ja verujem da je bilo tako. Mislim, ja nisam živeo to vreme, ali verujem da je bilo tako. Danas... Kako je vi si živeo u to vreme? Koji je danas... ti godiš? 2005-o. Ja sam 95-o. 95-o. Tako da verujem da je tad bilo ono, to što se objavi, to su ljudi pričali i prepričavali. Danas informacije idu mnogo brže, ne znamo šta smo radili pre 5 dana, a šta je bilo danas. Pa tako je. I nekako se tada prosto... Bar ja pamtim ta vremena, vidiš, ja sam malo stariji očigledno. Ja se sećam da je u to vreme posao prosto novinara i urednika bio da ti raspodeli, da ti prosto time kako ti plasira informaciju kaže šta je bitnije od čega. Dakle, šta je glavna priča, sve ti što je plastička glavna priča, ti čitaocu sugeriše šta je za njega bitno da zna. Danas, u doba kada svaka vest na internetu zauzime isti prostor, tebi je jednako bitna, recimo, vest o tom razvodu ili ispod nikada nećete pogoditi šta se desilo, a ono se nije desilo ništa, naravno, nego je samo clickbait, klasičan, ti ukucaš. Dobro, ti pričaš o portalima. Pričamo o portalima. Oni su preuzeli, sada je jedan dobar deo tržišta, da se razumemo, i ljudi se dosta informišu preko portala. Ja generalno imam problem sa tim clickbait naslovima. I nekad koliko god da radim ovaj posao, ja se sam upecam na neku, tako na vlakušu. Mi ste bi desi maro da se nekad napecaš to kao nikada nećete pogoditi. Upecaš kaže, šta bro, koga ovaj zajebavio? Pa ne, ja čitam svaku vest koju je dobro dao. Ti si clickbaitova. Ti si ušla u sistem. Ti si u Matrixu. I kad čitaš to, kako vi razlučujete, recimo, dobro, Mara ne razlučuje, Mari je to super, sve Mara voli sve da zna, ali kako ti razlučuješ šta je bitno, šta nije? Koji je tvoj savjet ljudima danas, ok, evo, vi ste naš... Ja savjetujem ljude da što više klikću na naslove i na sajtove. Što je i logično. Ja im recimo savjetujem da što više čitaju knjige. Evo, recimo, ja bih vam to posavjetovao i da pratite novine, naravno, jer ipak ja i dalje stojim iza toga kad je urednička intervencija tu,
mnogo je bolje razumjeti šta je bitno, šta nije bitno i videti zapravo, dakle, i dalje, bez obzira na to što je digitalna doba, print izdanje je zakon i dalje po meni, jer se tu vidi intervencija novinarska. Da, da, naravno. Ma i drugačije ti doživljaš informaciju kad ti lepo uzmeš kafu, čitaš polako, prelistavaš novinu, nego sad ono uzmeš telefon i kao klikćeš. To trkeljišeš, ono giličeš telefon, što bi rekao. Ne kažem, portali također imaju svoju prednost. Na primjer, evo, ja znam koliko puta sam odradila i video intervjue za Kuriro portal. Pa ono, ljudi imaju, što nemaju dovoljno prostora za novinu, oni to kažu i ja, na primjer, na portalu imam dovoljno prostora da objavim bukvalno ono u celosti, sve što mi kažu. Portal je u tom smislu ekskluzivni. Da. Pa ima veću brzinu, ima mogućnost da preplasira. Čim se sazna informacija za 10 minuta, pa može biti plasirana u javnost. To je tačno. Da. Ali s druge strane, koliko puta se desilo da na portalima izađe vest za koju se ispostavi posle 2 sata da je bila čista, ordinarna glupost. I manje. Da, da. Pa dobro, ja sam kao ajde, kao Finca. Da, znači ono, dakle, tu je problem mi malo i selekcije, jer tada u žurbi da se bude prvi, mnogo se manje provera radi informacija, mnogo se manje ide u dubinu, nego se ostaje na površini, to se plasira i posle toga ti sad ajde ispravljaj krive drine kad je već jednom puštena informacija. A to nekome može da ipak naškodi, da mu život upropasti. I to jeste danas problem po meni medije savremeni, kako naći meru između ekskluzivnosti i brzine i provere. Mi možemo pričati o tome koliko hoćemo. Naravno, kao i ljudi kod nas koji konstantno, evo možemo, znači bez neke preterivanja, koji govore da ne prate reality, da ne čitaju novine, da ne znaju ko je Ceca, Brenna, Jelena Karleuš. Znači to su ljudi koji samo u svojoj glavi žele, odnosno žele predstave drugim ljudima sliku o sebi kako su oni, što bi ti malo prepozvao ljudi. Ja naravno nemam ništa protiv i pozivam sve ljude da čitaju, da se edukuju, da se informišu, to je naravno osnov, znači što svaki čovjek treba da radi. Ali nema potrebe da mi ni podaštavamo nečiji rad, nečiju karijeru, nečiji trud, samim ti da bi kao nešto sebi dokazali i drugim ljudima kako smo mi iznad situacije. To je nešto što je u Srbiji, znači gde god se okreneš, to je prva stvar. Sad sedemo, Marija i ja, Marija možda nije iz ovog sveta, reći će mi, znaš, ja ne znam, ne pratim ovo, ne čitam, a zapravo je ona koja sve zna. Zna više nego što znaš ti u pojedinim trenucima. Tako da meni je samo ta situacija. Ali s druge strane, ajmo i to. Čini se da iz godinu u godinu sve više se spuštaju kriterijume ko su ličnosti koje zauzimaju medijsku scenu. Doduše, print mediji, portali i ostalo samo prate ono što im je servirano putem nekih drugih dominantnih medija kao što je televizija koja emituje realitije gde se od kurvi prave zvezde. Da se razumemo, i to bukvalno tako. Dakle, i kako onda danas funkcioniše to uopšte po vama, taj princip, gde je granica do koje birate šta može da ide u medije, a šta ne? Pa ne, mislim, ne prema mi od kurvi zvezde, ali one su trenutno... Nego one su kurve, neko od narednih zvezde. Te devojke kada su u realitiju, i naravno, kad god traje neke realiti, to jednostavno, to je gledano, javnost se interesuje za te ljude koji su trenutno u realitiju i mi pišemo o tim ljudima. I samim tim, kad oni, evo, imamo primjer Tijana iPhone, starleta Tijana iPhone, kada je učestvovala u jednom realitiju, stvarno je bila popularna i kad god, evo, i tekstovi, kad objavimo neku informaciju za nju na portalu, to ljudi, ljudi klikću, otvaraju, stvarno je bila tiražna. Ne, ali evo kako je. Ne, ali kako je, više ono nije u realitiju, već neko vremeno nije u realitiju, poslednje jednog učešća, koliko je... Pojavila se neka nova nova sezona realitija i ona je jednostavno, ono, nije više aktualna i mi je ni ne stavljamo više. Ja nemam problem o tome da se piše, ne znam, ja ne bih sad njih stavljao u neku fasciklu, da li se oni bave prostitucijom ili ne, pošto to nikad niko nije dokazao, mi o tome možemo da pričamo. To nije teško dokazati, vidi, vrlo je lako, uđeš u poresku prijavu i vidiš, znaš, kao što se tebi zna odakle ti ta košulja, jer ti plaćaš neki porez na svoju platu. Kad su one poslednji put platile porez na bilo koji prihod, i to se vrlo lako vidi. Ako nemaš da dokažeš, onda su one iz crnih fondova. Ako su iz crnih fondova, automatski je nešto protiv zakona. Bila je jedna pevačica koja rekla da imam bogatu babu, mislim, naš.
Ja sad ne mogu dokazujem da on ima babu ili nema. I to nije teško dokazati. I baba je morala nekako da transfer novca. A ne, meni su neke starlete rekle da one traže bogate momke da im kupuju garderobu, automobile. Pa dobro, ne, ti sve je to okej. Ja nemam problem sa tim. Imam samo problem zašto mi kao mediji se ne ujedinimo u jednoj stvari. A to je da takve devojke nazivamo reality zvezdama, starletama, pevačicama. Zašto ih svi ne nazivamo pravim imenom? I samim tim će i ljudi koji čitaju novine shvatiti to. Ali ako ih mi u Alou nazivamo prostitutkama, ne znam, neki drugi ih nazivaju starletama, oni treći ih nazivaju reality zvezdama, četvrti multimedijalnim ličnostima. Ma ne, ja sam pao u nesvest kad je po ulasku u ovaj reality poslednje koji je ovo krenuo, kako se već zove, kad je osoba koja sebe naziva Maca Diskrecije se predstavila kao pevačica. Šta pevaš ti, sunce ti, tvoje poljubim? Šta pevaš? Pa i ona ima pesme. Ko je? Ko to sluša? Za jedan dan je zaradila koliko? 100.000 pregleda. Ali mislim da kasnije i ukinuto. Ali to opet nema veze sa Macom Diskrecijom. Nego sa ljudima koji su, koji slušaju, podržavaju i prate tu Macu Diskreciju. Dobro, ko sluša Macu Diskreciju za bolje i nije, što se mene tiče. Tako da neka ide slobodno. Ali veruj mi, tako nam je stanovništvo. Pola Srbije podržava tu Macu Diskreciju, pola Bosne. Ja nisam siguran da je pola, ali ima ih dovoljno. Mislim da su više glasni i više je iznad granice vidljivosti nego što ih ima toliko mnogo. Ali pokazuju to i rejtinzi, šerovi, emisija naš. Mislim, koliko god mi pričamo da to možda nije. Naravno, u Beogradu to nije. Ali da li pokazuju rejtinzi i šerovi? Evo i to ću da vas pitam sada. Mislim, ušli smo sada u priču jednu, pa ćemo se vratiti na 2017. Da, nova godina je pa ove vesele teme. Svi rejtinzi trenutno pokazuju da je broj 1 po gledanosti RTS. Dakle, televizija na kojoj nema realitija, na kojoj nema gluposti te vrste, na kojoj nema diskrecija, sekrecija i ostalih ličnosti, i ostalih fizioloških pojava, potreba mobilnih telefona i ostaloga. Dakle, nema tih osoba uopšte. Ne spominju se čak ni kao sporedna vest. Čak i kao negativan primer. Prosto, oni njih ignorišu kao pojavu. I oni su najgledaniji. Dakle, činjenice... Ali RTS ima Žiku Šarenicu. Žika Šarenica je fantastičan. Slagalicu. Mislim, to su najgledanije emisije. Žika Šarenica je jedan gospodin čovek. Mislim, mogu da zovu Žika Seljaka ko hoće je gospodin koji 30 godina radi fantastičnu gledanu emisiju. RTS ima Žikinu Šarenicu, drugi televizije nemaju. RTS ima Slagalicu. Ja Slagalicu gledam od 10 godina. Da, zašto druge televizije ne probaju da naprave Slagalicu i onda da vidimo da li će to biti taj rejting. To uopšte nije. Kažu najgledanije. Nije. Ali evo ti imaš i neke... Najgledanija je baš ta Slagalica, najgledanija je Dnevnik, najgledanije su domaće serije koje su fantastične. Ubice moga oca, Senke na Balkanom, to su ozbiljni projekti, ozbiljno dobro urađene stvari. Dakle, ima tržišta i za to. I to je veće, to je zapravo najveće tržište, jer to gleda 2 miliona, 3 miliona ljudi. Ovo gleda 500.000 do milion, što je opet manje od 3 puta manje. Eto, ali... Tu se slažemo, ja mislim, negde samo je stvar što ne možeš, naravno, s druge strane, ja razumem i to, a ne znam da li se vi slažete, ne možeš ti da pišeš ništa o tome šta se dešava u seriji, mislim, šta ćeš, mislim, u seriji, ako serija, on ima dramsku radnju. Da, serije su u poslednje vreme zaista postigle odličan uspeh i, na primjer, znam svi tekstovi koji se odnose na Ubice mog oca, na Senke nad Balkanom, su jako čitani na portalima, ja sam prijatno iznenađen. Eto. Da ostanemo na nivou prijatnog iznenađenja i da vidimo šta je Lara odabrala u svom izboru kao pozitivne primere za godinu koja je za nama. Gledamo Larin izbor koji kaže odličan 5. Larin izbor. Odličan 5. Svadba godine. Miloš Teodosić i Jelisaveta Orašanin. Samo nekoliko meseci veze bilo je dovoljno da jedan od naših najboljih košarkaša i jedna od najpopularnijih glumica u Srbiji shvate da su rođeni jedno za drugo. Pa iako o svojoj ljubavi nisu želeli da govore za medije, njihovo spektakularno venčanje bilo je tema nedeljama. Ako se po jutru dan poznaje, proslaviće i zlatnu svadbu. Pobednica godine, Nataša Beklavac. Sećate li se da se Nataša razvela početkom prošle godine? Nije ni čudo da ste zaboravili, jer je rastanak od Ljube Jovanovića ubrzo pao u senku trudnoće i nove svadbe Bekvalčeve, koja je rešila da treću sreću potraži sa Lukom Lazukićem. Svi saveti life coacha ne vrede koliko primer panonske barbike, koja i u zrelim godinama ne odustaje od obitka, a njega nema bez rizika. Trudnica godine, Ana Ivanović.
Ono o čemu se dugo šuškalo, nekada najbolja tenisarka na svetu, objavila je krajem prošle godine. Ana čeka dete sa svojim suprugom, fudbalerom Bastianom Schweinsteigerom, a da ne žali za lopticom i mrežom, pokazuju njene slike na društvenim mrežama, na kojima reklamira svetske brendove, sve u svoje vreme. Poseta godine. Monika Bellucci u Beogradu. Jedna od najlepših žena sveta počastvovala nas je svojom posetom prestonici. Njenoj lepoti i odmerenosti divili su se posetioci festa, ali i naši političari, koji su je sa zadovoljstvom ugostili, valjda će doći još neki put pre nego što ostari. Koncerti godine, riblja čorba. Odavno smo znali da se čorba čuje i bez struje, ali ipak nas je iznenadio podatak da je brzopoteznom prodajom karata za svoj prvi akustični koncert u Sava centru ove godine legendarni rock band oborio rekord ove sale, nakon čega je zakazao i održao još dva nastupa. Taj uspeh uspeo je da zaseni čak i priče o trećem razvodu frontmena Bore Đorđevića, što i ne treba da čudi jer mnogo je razvoda, a malo iskrenih aplauza. Priznanje godine. Lepa Brena. Posle 35 godina rada, najveća balkanska folk zvezda konačno je dobila i jedno estradsko priznanje, nagradu Saveza estradno-muzičkih umetnika Srbije i status istaknutog umetnika. Publika je odavno dala svoj sud o njenom radu, a sada su joj počast odale i kolege, što Breni daje vetar u leđa i za nove turneje. Evo, čuli smo Larin izbor, a da čujemo evo sada i vaš izbor. Šta je po vama najpozitivniji događaj koji obeležio? Pričali smo malo pre o ličnostima koje su obeležili, sada pričamo malo o događajima. Evo, Marija, neko pozitivni mi. Pa... Nemam pojma, pamtim samo ove negativne. To dobro prodaje novine. Pa, evo, pozitivan svadba Miloša Teodosića i Elisaveta Rašanin. Jeste se izlomili zatim, oko te svadbe, jer bilo tada? Jesmo. Sad čuvaj to. Svake godine po jedna takva svadba, zavije kičmu novinarima. Šta ti je tu pozitivno? Jedno 45 stepeni, a mi ceo dan na suncu. A oni glume zvezde, pa neće da izađu. Da... znači, to nije pozitivno. A dobro, neke njima sa srećom sad. Šta nekime, sad? Ne, ne, nije ne. Po nas, nije, nije nama, odnosno vama koji ste bili na terenu, sigurno nije bilo prijatno. Da, ali to je stvarno jedno, ono... Lepa, seti se priča. Seti se Đokovića, mislim, ono svoje vreme. Ne, ne želim da se sećam. Kamenjara, ovo je... Ne želim. Ne, a što se tiče Miloša i Elisaveta, ne, oni su baš ono, uplovili su vezu. Koliko, oni su se nekoliko meseci zabavljali, četiri, na kraju su se uzeli, da. I to je stvarno ono nego, bilo nešto neočekivano. Nego ne znam što ono kažu, što je brzo, to je i kusto, znaš kako kažu. Ne znam, vidjet ćemo da li je tako u njihovom slučaju, znaš. Pustit ćemo vreme da prođe, za sad... Da, da vreme pokaže. Za sad nemamo nikakve, što bi rekli, vreme će pokazati. Vreme znaš, će pokazati. Krilatica, ona, na kraju novinarskih tekstova vreme. Za sad ime čini mi se okej, okay, mislim, tako sam čula. Ako si ti čula, malo sigurno oni, je tako. Oni ne žele da se oglašavaju, ne žele da... Ne, jednostavno, oboje izbjegavaju da pričaju o braku. Pa dobro. Dobro, možda im je toliko lepo da nemaju vremena. Pa da, i može im se u ostalom, znaš, kad si u toj vrsti... Ali znaš šta, može se i Beyoncé, može se i Jay-Z, može se i... Izvini, može se i Lepoj Breni, pa žena izađe i kaže kako jeste. Nema laže, nema prevare. Ali ne možeš, to je stara garda, je to. To je druga priča. Ljudi koji su u nekim drugim vremenima stasavali, imaju potpuno drugačije principe od ovih danas mlađih generacija. A to je ono što sam ja uvek govorila. Ljudi koji se, poput Lepe Brene, Svetlana Ražnatović, Dragane Mirković, Miroslava Ilića, znači, mi to zovemo stara garda, ti ljudi su uvek dostupni, javljaju se na telefon, daju izjavu, kada daju intervju, naravno, ono, ne daju svaki dan, ali daju u određenom trenutku. A da se dogovoriš. Ali ovo što kažem, nove pokondirene tikve, glume neko... Kako imaju polu hit. Koji imaju ili nemaju hit uopšte. Ne, oni niti se javljaju, niti ovo. Dobar si im, kad im odgovoraš, kad treba da snime, kad izdaju pesmu, onda te zovu, sve može, ajde da radimo ovo, ajde da radimo ono, a onda... Zaborave. Zaborave. Ali dobro, zato i nikad neće biti zvezde. Šta je obeležilo prethodnu godinu? Pa evo neka budu zvezde Granda. Ja obožavam zvezde Granda obožavam pre svega kao takmičenje, a drugo volim žiri. Obožavam da gledam Karleušu, Acu Lukas. Karleuša mi je omiljeni član žirija i pozdravljam je ovom prilikom. Aca Lukas, naravno. Ali volim kad je Šerifovićku, volim, ali najviše volim kad ubace u mašinu Viki Miljković, to mi je... To mi je highlight. Meni su svi okej.
A stvarno? Ne. I Snežana je Bosanac. A meni i Marija su, pa i Bosanac je prezanimljiv. Svi su super. Jeste, Bosanac je fantastičan, član živija, mislim. I on je praktično neko sa najdužim stažom. Ana Bekuta je tu nekako ono naj... najblaža, ali ume i ona nekada da nagazi. Pa ume. I da se naljuti. Gledali smo je u par emisija kada je umela i takako. Pa nije poenta samo da ona ne ume da odgovori, nego samo prosto bira da li hoće ili neće. Ali od svih omiljeni lik mi je Saša Popović. To je zato što si na njegovoj televiziji. Ne, da, ne moraš da ga hvališ. Nije to ovdje. Ne spada to ovdje u obavezu. Ne, ja sam nisam uvijek obožavala. Uvijek sam obožavala, pogotovo kad je Dara Buomara jahala davno. Koji najbolje kapira suštinu show biznisa na ovim prostorima. Da. Koji je ušao u samo srž i koji poznaje show biznis u samoj esenciji. Da. I to je ono što njega čini. Ali s druge strane, i do njega doći isto teško. Kada ga zoveš za intervju, nemoj danas, nemoj sutra. Znači, nije ni on da želi da da sve na tacni, a s druge strane je čovjek koji je pružio publici, fanovima da vide nešto dobro. Šta misliš, zašto je to tako? Ja imam objašnjenje, ali zanima me tvoje. Pa ja verujem da je on previše zauzet i da možda je previše vremena dao medijima, posvetio se u određenom periodu svog života i da sada ne želi možda da se eksponira. I druga stvar je, on je čovjek koji mislim da dozvoljava da njegova dela govore više nego reči. Da on zapravo misli da time što radi, govori sve što treba da kaže. Da njegov rad govori tu, da on nema potrebe da dodatno pojašnjava šta je, ko je i šta radi i čime se bavi, a s druge strane ne želi da prodaje svoju intimu jer nema potrebe. Zatim je da se on bavi sada analizom neke vrste. Mislim da je to kod njega. Ali uvek bi bilo dobro čuti šta on ima da gleda. Svaki put. Ali zato i jeste ekskluziva doći do njega. Da, a i pevači ga baš vole. Znam, nekoliko njih mi je pričalo da kad god imaju neki problem, odu kod Popovića i bukvalno za sve nađe rešenje. Da li privatno, da li poslovno, ali tu je za sve i da pomogne i da posavetuje i... Sve što treba. Ajde malo da igramo jednu igru pogađanja, odnosno igru verovatnoće. Ja ću da vas pitam šta mislite da je najverovatnije se desi od nekih koji sada deluju nemogući događaj, a vi mi kažete koja je verovatnoća, šta mislite da se to može desiti u 2018. Ajde. Pomirenje cece i jece? Nikad. Nikako. Teško. Koliko posto? Dajte procente. 1000000%. Ne, koliko posto? Pa ja nisam siguran. Da se može desiti? Dakle, 0%. 0%. 70%. Misliš da može? Da je tolika verovatno će se pomiriti? Pa mislim da. Opa. Pomirenje Ane i raste. Pa ja koliko sam čuo, oni nisu ni razveli, tako da ne znam. Nisu se još razveli, ali ja mislim da... Verujem da hoće, da. 90% će da će se pomiriti. Nije samo žao, moram da kažem što Ana nakon ulaska u taj brak dozvolila sebi da se zapusti previše, jer je ona prelepa. Ono trudnoća. A i pretrudnoće. A dobro, i ranije ona isto bila, ono ugoje se pa smrša. Razvod Nataše Bekvalac. Ja mislim da neće više se razvodi. Iako se razvede, da se više neće. Dajte mi procente. Procente pa onda objašnjenje. Pa astrološki gledano. Marija sad je astrolog. Ne, astrolozi su rekli da je to treća sreća jer je to ono definitivno. Znači ti misliš da je šansa da za razvod njen recimo 5%. Pa ne, s obzirom na to da je Nataša Bekvalac u pitanju, ja ću dati 50-50. Ipak je 50. Dobro. U redu. Ulazak Zdravka Čolića u reality. To se neće nikada desiti. Nula. Minus beskonačno. Nova trudnoća Severine Kojić. 90%. Pa eventualno ako nađe neki novi frajer. Ti misliš da je veća šansa će se razvesti nego da ponovo zatrudne? Da. Pa vidiš, prošli smo te verovatnoće, ne deluje da će biti, ako se ostvari makar deo vaših predviđanja, uopće nam neće biti dosadno sljedeće godine. Sad bih malo samo da porazgovaramo i o tome kako je vama izgledala ne samo naša scena, nego i svetska scena. Znamo da je na svetskoj sceni isto bilo mnogo dešavanja. Ono što je najviše, čini mi se, kao skandal obeležilo prethodnu godinu, to je Harvey Weinstein i tužba za seksualno uznemiravanje koje su... Pola hollywoodskih glumica se sada setilo posle 20 godina da ih je on svoje vremeno zlostavljao, maltretirao, uznemiravao i ostalo. Da li mislite da postoji šansa da i u Srbiji ispliva taka neka... Pa evo, Danica Maksimović u intervju za jedan magazin rekla kako je ona imala sličnu situaciju. Sećam se, sam čitao pre nekih mjesec dana, da je ona ispričala kako je imala tu sličnu situaciju, da je reditelj, koliko sam zapamtio, tražio od nje se skine gola, ali da je ona to odbila. Dobro. Čudi me baš da je odbila. Pa dobro, ali...
da su uloge bile uglavnom takve. Ja sad ne znam, a stvarno su, a šta je, ali to nije zlostavljan kad ti reditelj traže da se skineš, prosto, to je umetnost. Pa znaš šta, meni je cijela ta situacija kad je... Šta mi da je bila kod Makaveva? Kad je isplivala ta priča u Hollywoodu, bilo mi je onako strašno u početku, ali kasnije u narednih 20 dana ti čitaš po 20 tekstova dnevno gde su svi sad odjednom odlučili da progovore. Pa gde ste bili do sad? Da. To nisu stvari o kojima treba se čuti. To nisu stvari o kojima treba se čuti i van javne scene. U privatnom životu žene danas trpe nasilje, zlostavljanje. Znači, to je primer da žena svaki put kad je udari muž, dečko, treba da izaći da i da kaže. A ne da sad ona se zaključa, da čeka 20 godina pa da kaže, e, mene je moj muž tu kao pred vama. Mislim, to mi je van svake pameti. A verujem da postoji, čitao sam skoro, da je bilo glumica koje su svojevoljno nudile svoje seksualne usluge njemu, ostavljale broj telefona. Nije da su glumice isto poznate po tome da su ne znam koliko sad stožeri morala. Pa, upravo, ja nisam želeo tako da se... Pa nije, ali stvarno. Znaš, ispade na kraju su one... Ne kažem ja, ne opravdavam nasilje. Ne opravdava niko nasilje. Ali ja samo pitan gde ste bili tih 20 godina. Je li tebi malo sumnjivo da tako neko posle 30 godina se seti da ga je neko tako drndao, kao sad te je neko uznemiravao i tražio tebe da se skineš i nešto te nepristojno te dodirivao i štipkao te za zadnjicu i ti si tad čutala, a onda kad si izgradila... On je kao odlučila da progovori, pa čekaj, pa gdje se sad... A mislim da ne mogu da kažu da ih niko do sada nije to pitao, jer sigurno toliko nas novinara, bar jedan je mogao da se nađe da pita tako nešto. Pa naravno, uvek to tako bude. Pa to uvek tako bude. Slažem se potpuno. Donald Trump, kad smo već kod njega, kakva mišljenja vaša o njemu? Je li on simpatičan, antipatičan? Pa ja nemam neki stav o Donaldu Trumpu. Zato što mi nemamo jednu takvu političanu, ovde bilo bi možda uzbudljivije da imamo jednu takvu egzotičnu pojavu na našoj sceni. Pa možda imamo. Možda imamo slično. Možda imamo slično. Meni je zanimljivo to da su u Simpsonovima pre 15 ili 20 godina, kad je krenuo, nemam sad tašno se setim, da su oni tad predvideli da će Donald Trump biti predsjednik Amerike. Pa to je pitanje da li su oni predvideli, posle toga se ispostavilo da je to bilo malo više izmontirana ta priča, ali potpuno je nebitno, bitno je samo da se desilo nešto što nikad nismo verovali da se može desiti. Zapravo to. To je 2016. nam zapravo donela, s tim što je 2017. on preuzeo kancelariju. Meni je u celoj toj situaciji najžaliji Melaniju, pošto mi je... Što ti žal Melaniju? Pa to, taj njihov odnos, taj njegov moment koji ima ka njoj, nekako mi to malo... Mislite li da će se razvesti Donald i Melanija ili će sačekati kraj njegovog mandata pa onda? Pa ne verujem da će se oni razvesti. Ne verujem da će se uopšte razvesti ili ne verujem da će se razvesti tokom mandata? Ne verujem, i on je previše star da bi ispustio takvu priliku. Nije mu to prvi brak. Previše je i bogat da ne bi imao novu. Pa znam da nije, ali mislim da nije on više u godinama da bi imao novu. 70 i koliko on ima? Dve negde? Jedno, dve? Pa dobro. Ne mora da znači, vidi. Nikad se ne zna. Nikad se ne zna, tačno. No dobro. Postoji i negativni primjer, jel da? Složit ćemo se na javnoj sceni i našoj, ali i svetskoj u prethodnoj godini. Mi smo se nekih ovde dotakli. A sada gledamo i Larin spisak koji se ovoga puta naziva Niske strasti. Sve po spisku. Niske strasti. Sramota godine. Ivan Marinković. Čovek koji živi od statusa bivšeg muža Goce Tržan, uspeo je da, kako sam kaže, napravi prvu reality bebu, i to iz prvog pokušaja. Povećanje nataliteta uvek je dobra vest, samo je žalosno da se Ivan i buduća majka njegovog deteta, Miljana Kulić, svađaju i vređaju pred kamerama u Parovima, a Marinković je taze trudnicu i javno prozvao da abortira. Neka je dete živo i zdravo. Suočavanje godine. Ceca Ražnatović i Jelena Karleuša. Posle mnogo godina, dve najveće estradne rivalke našle su se oči u oči na sudu, kako bi im se pružila prilika da zakopaju ratne sekire. Ipak, susret se ubrzo završio svađom, zbog koje je sudija čak morala da zove obezbeđenje. Sve u svemu, nema nade za smirenje. Ljubavni trougao godine. Sloba, Luna i Kija. Tek što je između oženjenog Slobodana Radanovića i slobodne devojke Lune Đogani buknula ljubav u realitiju Zadruga, ušla je i njegova zakonita supruga Kristina Kockar, koja je očito rešila da naplati bol i poniženje, pa je započeto trvenje kome se ne nazire kraj. Očekuje se i ulazak Luninih roditelja Gagija Đoganija i Anabele Atijas, kao i Kijinog novog dečka Andrije Lazovića, pa da cirkus bude kompletan. Za rejting sigurno neće biti štetan.
priznanje godine, maca, diskrecija. Starleta je rešila da pljune na svoje umetničko ime i da bude indiskretna, te početkom prošle godine javno priznala da se bavi prostitucijom. Ti što bi da me zatvore, neka mi plate račune i sve potrepštine za život, lakonski je objasnila diskrecija, koja je godinu završila u zatvoru, ali pred reality kamerama. Okreni, obrni, od nečega mora da se živi. Posrnuće godine. Marinko Rokvić. Pre godinu dana, imidž folk pevača kao odmerenog gospodina srušio se u trenu, zahvaljujući tome što je na parkingu jednog beogradskog tržnog centra napravio neoprostivu scenu. Marinko se potukao zbog mesta za parkiranje sa jednim mladićem, čija ga je devojka takođe optužila za nasilje. I pored brojnih osuda, postao je zvezda društvenih mreža, na kojima je proglašen za srpskog Chucka Norrisa u 63. godini. Operacija godine. Tamara Đurić. Kontroverzna starleta je zbog silikona u zadnjici za malo ostala bez glave. Tamara je preživela i kliničku smrt nakon što je u jednoj privatnoj beogradskoj klinici loše urađen akvafiler, o čemu je ona govorila javno i pozvala devojke da ne slede njen primer i da se manu plastike. Na sreću, 2018. godinu dočekala je u komadu, najavivši povlačenje iz javnog života. Nadamo se da se to ipak neće desiti. U suprotnom, ko će našim starletama davati primer? Da, ja evo razmišljam baš sad i crninu da stavim zbog ovog povlačenja, da izrazim javnu žalost svoju, no dok se to ne desi, dajte da mi ovde malo porazgovaramo i o ovim primerima. Dakle, videli smo Larin spisak. Da li biste vi ovde nešto dodali? Fali li vama negdje? Ja znam da Tamara nije najavila povlačenje, snimila je sad ovu pesmu koja je izašla sa Đanijem, tako da ništa od povlačenja iz medija, a i ne verujem da je ona jedina koja daje primer. Tu ima mnogo drugih starleta i učesnica raznih reality programa koje daju kako pozitivan, tako i negativan primer. Tako da ja lično tome ne bih sudio. O čemu konkretno? Pa o tome ko daje kakav primer danas. Pa ne, ona je davala primer ovde konkretno, dale primer da ne treba plastičnu hirurgiju se tek tako podvrgavati. To je, ja mislim, to je poenta ovoga. Ti da je misliš da realno treba ko hoće plastiku, nek ide na plastiku. Pa znaš šta, ja sam uvek za to ko želi nešto da radi na sebi, treba da radi. Mislim, ko smo mi da sudimo ili da zabranimo nekome ako mu su mu mala usta, male grudi, velike uši. Zašto ne bi ljudi radili na sebi? Ja nemam ništa protiv toga. Nemam ni ja ništa protiv toga, nego prosto pitam te šta ti misliš o tim... Evo rekao sam ti. O tim stvarima, znam. Maro, ti, hvala Bogu, ne moraš ništa raditi, ti si lepa rođena, tako da te baš briga, razumeš ti? Hvala, ali mi najljepši poklon za moje rođene. Pa ja, šta te briga, razumeš ono što bi se ti... Kako mu se doradi nešto što je dobro već. Hvala. Ali, kad već o tome pričamo, ko su po tebi, imali po tebi negativnih primjera, neki koji su zaboravljeni ovdje, izostavljeni? Ili mišljam da smo već spomenuli manje više, uglavnom sve? Pa to je to, da. Dobro, šta očekujete od ove godine? Ajmo, ušli smo u 2018. Sada očekujete li da će biti turbulentnija od prošle, mirnija od prošle, da će obeležiti neki regularni likovi ili prave zvezde ili reality zvezde ili kvazi zvezde ili istan zvezde? Jedno je sigurno, mi svake godine očekujemo da će biti nešto novo, ali svake godine se dešavaju iste stvari. Tako da, eto, desi se nekad, eto, desi se Nataša da se opet udaje, desi se Lukas da se razvodi, ali uglavnom su to iste stvari, iste situacije. Desi se Lukas da se opet razvodi. Sve to što pričaš se desi da je opet. Možda bi mogao da se oženi u ovoj godini pa da se razvede. Vidjet ćemo čiji ćemo razvod dočekati ove godine, ali svakako su nama interesantni razvodi nego venčanja. Pa zato što se mnogo više materijala to onda isplivao. Pa to, aj nadamo se da će biti neka nova ljubavna afera. Evo, pogledajte koliko je Zvezda Granda, koliko pevača ima, koliko sportista, koliko... Pa valjda će nešto da bude. Valjda neko tu nešto radi, jel? Valjda neko nešto radi. U ovom trenutku neko nešto radi, odnosno neko nekoga radi ili neko nešto s nekim radi. Samo je pitanje sazna ko s kim i kad i kad. Saznat ćemo, to je najmanji problem. Pa dobro, da. Mislite li da vam društvene mreže otežavaju ili olakšavaju posao? Pa kako kad? Nekad olakšavaju, nekad otežavaju u smislu ako mi već nešto imamo pripremljeno za sutradan, a taj neko se baš tog dana seti da otkrije svim svojim fanovima. Desilo se, da. To kao ti spremaš, još ti ima ekskluzivu, jao, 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 nao. Ali s tima i prenose, oni se često
lociraju na društvenim mrežama, pa ono, ne moramo ni da zovemo, da vrtimo telefona, da saznamo gde su. Odmah znamo gde su. Mesto lociraju sve što lociraju druge. Da, poznatim ličnostima Instagram i Facebook postao kao lična karta. Ono. Da, da, evo, oni se sad i raspravljaju i svađaju i ulaze u konflikte. Sve to putem društvenih mreža. A i dorađaju. Sve rade putem društvenih mreža i sve danas... A i to mi je lepše. Eto, bolje idi pa se sredi kod nekog hirurga nego gledamo tvoju fotografiju svakog dana, izgledaš kao nova osoba, zahvaljujući filterima i Photoshopu. Znači, postoje ljude koji ne prepoznaješ na 10 slika, ti ne znaš da li je to ta osoba koju zapravo znaš privatno. Tako da, s te strane opet moram da se vratim. Ako neko želi da se ulepša, ima, odeš, dobar dan, koliko košta, toliko izvolite i to je to. Dobro, tu se slažemo potpuno. Da li sada možete da mi kažete šta mislite ko su osobe koje će obeležiti ovu godinu? Ajte neko predviđenje, budite malo kao... Igramo se igre, nije bitno. Niko vas neće držati za reči ako pogrešite. Ako kažemo Kostati, ćeš pitati zbog čega. Ne, mora, samo kaže ime. Pa ja verujem da će to biti Brena, sasvim sigurno, zato što žena je krenula sa novom turnejom, nije važno da li se pjeva ili peva. I znam da ljudi su masovno oduševljeni tom njenom idejom i tim spajanjem nekako bivše Jugoslavije i verujem da će to obeležiti sigurno ovu godinu. Tu će biti naravno Ceca Ražnatović, Jelena Krleuša. Verujem da će i Aca Lukas dati materijale za ovu godinu. Da. Dakle, a vidim, moguće da će i... Može neko onako ispliva. I Brenin... stari sin, Stefan Živojinović, novo mlado pila na estradi. Ko zna šta sve tu možemo da iskopamo? Pa ne znam, kopajte. Kopamo. Šta čekate? Kopamo već. Vi ste ovdje stvari u izvidnicu došli na televiziju. Ne, ja mislim vi došli ovdje, mislim zbog mene. Njega nisu pomenuli. Eto, i on je obeležio 2017. godinu. Ušao je, znači krenuo je maminim koracima. Ušao je u muzičke vode. Snimio je 3 pesme. Snimio je pesmu za najgledaniju seriju Bice mog oca. Tako da korača on krupnim koracima. Pritom je ono vaspitan, fin i ono kulturan. Jeste, da on je jako kulturan. Što se, i dosta se razlikuje od mnoge dece javnih ličnosti. To sam ja rekla isto u nekoj emisiji. Dosta se razlikuje. Misliš po tome što je vaspitan? Po tome, fin, normalan, kulturan, obrazovan, nije ono, ne bahati se kao brojne deca poznatih ličnosti koji ono, odu u klubu, se pare, naruče moje, naruče ovo i tu glume neko. Ne, on je baš fin i kulturan. Pa vidi, vidi, neko mora... I on je Nenosplavu pije samo odlično. Neko mora da se izdvoji i po dobroti i po nečemu pozitivnom. Hajde da u ovom duhu negde i u ovom optimističnom nekom, kako da kažem... Pozitivnom ludilu. Jeste. Privedemo kraju ovu priču. Samo za kraj bih volio da vas pitam šta su vama profesionalni izazovi za ovu godinu? Šta vi planirate da radite? Pa, meni je do sada najveći izazov bila svadba Novaka Đokovića, definitivno. Bilo je teško, ali eto, ono, posle toliko vremena, ono, sada se smijem svemu tome, ali mislim da bi tako nešto falilo da nas ponovo onako pokrene, baš. Dobro, samo zato nam fali samo da se neki novi Novak Đoković pojavi, da bude prvi na svetu. Ne, da se razvede, pa se ponovo žene. Ili da se razvede. Ili da se razvede, što je verovatnije nego da se pojavi novi, da se razumemo. Kad smo već kod toga? Ja sam u prethodnoj godini ostvario svoje neke poslovne ciljeve i želje. Što se toga tiče, naravno radim u fenomenalnom timu mladih ljudi, jako sam zadovoljan sa njima i želim da mi to, eto, bude neka želja da budemo još bolji u ovoj 2018. godini. A što se estrade tiče, verujem da će tu uvek biti materijala, tako da njima želim da ostanu isti kao i do sada. Dobro, ja vam želim da i dalje ostanete tako vedri, da budete još uspešniji. Želim vam da novine u kojima radite budu još tiražnije u ovoj godini, portali, mnogo ekskluziva. Hvala vam na ovom izdvojenom vremenu. Znam da su praznici, ali ste vi svakako izdvojili vreme. Maro, još jednom srećan ti rođendan. Tako je. A vama hvala što nas gledate i u ovoj godini i očekujemo vas već sledećeg petka sa novom nekom zanimljivom centralnom temom. Ovoga puta nadamo se da smo uspeli da vas malo podsjetimo na 2017. i da vas razonodimo. A šta vas čeka sledećeg petka? Pa budite uz nas pa ćete vidjeti. Vidimo se.